Znam ja tebe od samog početka, đubre jesmo. Ma nije bilo pokvarenijeg na čitoj političkoj sceni. Tako si počeo, još si tvrdje nastavio. Cinkario si prijatelje, razbio stranke, trpo pare u džepove, tebe malo uhapsiti, tebe bi trebalo streljati, za primer. Nije mi poznato da si do sada nešto rekao, a da nisi slagao. I laješ kao pas, i lažeš kao pas. Ti lažeš kako zineš, ako laže taj krade. Ja je z groba bi uzeo, rođenu majku bi prodao, iz oltara bi ukrao. Ništa tebi nije sveto, s tobom majke plaše decu, jer znaš? Ti si sramota za srpski rod. Ti si najveći izrod našeg naroda. Ko tebe sretne, 3 godine sreće nema. Da se za zelen bor uhvatiš i on bi se jadan sasušio. Nema čoveka koji bi jednu lepu reč za tebe rekao. Crni si od crnog đavola, đavola jedna. Jadna je majka koja te rodila. E, zato te, razumeš, najljubaznije molim da uđeš u našu koaliciju za spasenje Srbije. Ali mojih niste vi jedini, tu sam ja, ali ja nemam problem sa tim. Meni je sve to zabavno, ovo je sve deo show biznisa, pa i politika je najveći show biznis. U svakom slučaju mislim da će uvek, ako ništa drugo, naši intervjui biti vrlo zanimljivi.